Zdravo svima! Ja sam Anđela, a ja sam Nađa. Dobrodošli u naš novi video. Danas snimamo jedan vlog i šta mi radimo kad nam je dosadno ili šta mi radimo kad ništa ne radimo ili šta radimo tokom dana. Da, pošto je danas malo lošije vreme, mi smo snimali smo video, sad ću da vam pokažem gde mi to snimamo. Mi snimamo ovdje u dnevnoj sobi, verovatno prepoznajete. Fokus! Da, verovatno prepoznajete. Evo nam je ovdje kamera. Da, tamo je bila malo pre. Snimali smo, tako da sad ćemo da idemo da se prošetamo. Đinica neće još da nam spava, to jest uskoro će. Ali smo rješili da postavimo video i onda da idemo s njom da se prošetamo. Flash? A, da, zbrala sam Nađa da nesem flash. Idem po flash. I samo da završimo najavu za večeras, da je postavimo. I šta ćemo još? I idemo da se šetamo, idete sa nam da vidite. Vodimo i Đin. I vodimo i Mari. Ja sam Nađi pošla po flash, a nisam joj ni donela. Strašno. Aga Mihajlo. Što? Ćao Mihajlo. To sam rad. Nisi ništa uradio, samo da se javiš i želiš da kažeš ćao u vlogu, pošto znam da volite da vidite Mihajla. A što praviš vlog? Pravimo vlog, što ti radiš? Ništa, sad ću se spremiti i idem negdje. A, lijepo, lijepo. On je do sad gledao videe na YouTube-u jer on obožava da gleda videe. Tak. Prvo editujem video i ovaj video ste vjerovatno već vidjeli jer će izaći pre vloga. Đinica, evo ovdje se igra na tabletu. Šta radiš? E se igraš? A sad će onda da se malo glupira tu. A Marija evo ovdje sedi. Nju će sada se spava pa ćemo morati bez nje do grada, ali poslije kad se vratimo idemo s njom da se šetamo, jel tako Đina? Neće nam sad ništa. Zašto se izuvaš? Zašto skidaš patike? A, Đino? Da spavamo. Češ da spavaš? Nećeš da spavaš. Nećeš da spavamo. Neće. Može jedan poljubac za nas? Ne. Zašto? Aj za mene jedan poljubac. Ono. Maca. Ona igra neku igricu. I bije neke bube. Pošto Đina spava i mi trebamo da idemo do grada da nešto kupimo, ovo krenule smo nas tri same. Znači šta ti je? Krenule smo same, tako da evo da vidite šta možete da radite kad je vreme bez veze, nije za bazen, a leto je. Da, dobro, sad je stala kiša, morali smo da čekamo da stane kiša jer je počela kiša. Tako da, eto sad idemo. I poslije ćemo, kad se Đinica probudi, da idemo sa njom malo da se šetamo, najverovatnije. Išli smo da Marija kupi šta je trebao, neki puder, kupila je. Pa smo išli do druge prodavnice da kupi još nešto, tamo nema, sad se opet vraćamo na isto mjesto, je li tako, samo se šetamo. Znači, da, vrijeme se prolepšava. Idemo da vidite, tamo je plavo nebo, vamo su oblaci. Idemo poslije da jedemo poči. Jeste. Nađi je hladno, Mari je normalno. Nije mi hladno, što ti je, vruće mi je. A pa malo prije mi je bilo hladno. A meni je bilo onako, a Mari je bilo normalno. A dobro, ne bitno. Mi smo jele, pile, koliko nam je bilo lijepo i koliko nam je bilo lijepo, mi smo zabrali sve to da vam snimimo. A to nam je bila namera da vidite šta ćemo da jedemo. Znači, pohone, palačinke.
Da. Predivne. I Nađi su doneli pogrešnu palačinku. I onda se Anđela svađala. Nisam se svađala. Samo sam fino rekla da to nije Nađina palačinka. Nađo je fin način. Moj, Marija, odbranimo. Ne, ne, sve je bilo regularno. Okay. I da, sad ćemo da idemo do kuće, u stvari idemo do autobuske stanice da Marija kupi kafu. Da. Ide, odlazi. Putujem. Napušta nas. Puta po sveta. Da, tako da, to je to, poslije idemo kući. I vidjet ćemo da li ćemo da idemo da se šetamo sa Zinom sad ili sutra. Možda ovaj vlog bude iz više dana. Maybe, da. Baby. Okay. Ako česma se grupiramo. Ćao! Danas je novi dan, upravo smo malo prije snimale jedan video sa Džinom. I evo Džinica, ako hoćete da je vidite i ovdje malo u našem vlogu, dođi Džina da im kažeš ćao. Ona pije sad sok. Je lep taj tvoj sok. Čekajte da popije sve. Dođi da nam kažeš bravo, sve si popila, dođi. Jel je bio ukusan taj tvoj sok? Da. Jel ti voliš sok? Šta je tvoje omiljeno piće? Ovo moje piće. Tvoje piće? Ovo naravno, ali je tamo. Tamo ti je tvoje piće. A šta ti najviše voliš da jedeš? Ovo je piće. Picu? Da. A voliš da jedeš i sir? Da. Praviš? Ja ću. Ovo. A, kockice si napravila. A, dađi. A, to je tvoj, šta je to? Tvoj krevet? A, Džina? Sediš na tome? Da. Ja, pa to je tvoj čarobni štapić. Hoćeš da me pretvoriš u žabu? Da. Hajde, kako kaže žaba? Kva. A kako kaže maca? Mjau. A kuca? Vaf. A konj? A kako kaže krava? Kako si mi više... A šta još znaš? A šta još znaš? Koje životinje znaš? Šta je to? A patkica kako kaže? Kva kva. Kva kva. Hajde pokaži nam tvoj šator, dođi. Dođi. Dej. Je to tvoj šator? Šta imaš ti u tvom šatoru? To su one princeze. Da. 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 Tu nekad spavaš? Ona. E, živiš ti u tom šatu? Šta je to? Ona. I, jao, kolika kutija. Pa šta ti imaš u njoj? Ona. Ona lijepo. Nešto lijepo? Wow. Jel su to tvoje igračke? Koja je tvoja omiljena igračka? Ona. Voliš tu igračku? Ona bije. Pa jel su to mace? Ona bije. A to trebaš da biješ. Da. Olazi, lano. Da uđe unutra. Da. Aha, a da voliš ti poklone? Da. A se sećaš ono kad su seke dobile poklone sa meetupa? Kad je bilo puno poklona? Da. I kako si se ti iznenadila? Da. Pokaži nam, kako si se iznenadila za poklone? Da. Si bila srećna? Da. Je li bilo, koliko je poklona bilo? Puno. Puno? Da. A si dobila ti neki poklon? A ono! I šta je to? Ono. Ba, a, to su ti... Čekajmo, a, to je nešto... Znate, ono je bockarice, ono što se bocka u ovo. Gdje je Čupko? Ono. Hoćeš da ga pokažeš njima? Ono je balezika. On sad spava? Ono spava. Misliš da spava? Hoćeš da ga pronađemo da im pokažemo Čupka? Gde? Hajde, idemo da ga nađemo. Čupko, zavi ga. Da ga pomazimo. Gde? Čekaj, da im pokažemo kako ti njega maziš. Dođi s druge strane, čekaj da ti otvorim. Dođi. Mari Čupko. E, voliš ti tvog Čupka? Kako ga ti zoveš? Zavi ga. Čupko. Kako mu kažeš? Čupko. Zavi ga. Bu. Bu? Zavi ga, Džina. A bu? Ona se tako igra sa njim. Bu. Bu.
Majczupko. Majczupko. I evo nas opet. I da, morat ćete da se naviknete na nas, da se mi u toku dana presvučemo jedno 1000 puta i da se također i frizuru promijenimo 1000 puta, em što snimamo, pa zbog videa, da bismo stalno bile drugačije, a i zbog ovako uvek, obično, stalno se presvlačimo. I evo su njih dve, vidite ih tamo, one trče. Idemo kod crkve, to je jedno, tu je igralište, jedno kod crkve, mi tako zovemo to mesto, uvek kažemo kod crkve, i idemo tamo malo da se igramo. Inače, znate da je ovaj vlog o tome što mi radimo u slobodno vreme ili kad nam je dosadno. Jedan deo je bio kada nam je bilo loše vreme, sad je već bolje vreme, ali eto, naše slobodno vreme. Evo mi sada jedemo sladoled. Džino, ti se sviđa tvoj sladoled? Gdje si bila? Jesi se vozila na tobogan? Hoćeš opet? Sada vam pokažemo kako mi brže prolazimo, da ne bismo zaobilazili sve. Ovdje je ograda malo otvorena, pokidana, tako da mi prolazimo ispod. Idemo sada se igramo. Šta radiš? Šta radimo? Bebe! Jedemo, a? Što ćeš posle da radiš? Ti se sviđa tvoj sladoled? Što ćeš da radiš posle? Ideš na tobogan. Na tobogan. To će ima puno djece koja se stalno igraju. Voze biciklama. Baš je lepo. Ima pake. Malo si se ispreljala, a? Ne, ima brkove, to kaže ona. Imaš brkove, čekaj da obrišemo. Briši se. Za malo ne spadne. Briši se. Ja sam velika devojčica. Pošalji poljubac, Gina. Pošalji poljubac. Ona hoće još tvoj. A moj sladoled? Mi svoj. Pošu ti sladoled, ceko. Nisima ceka. Imam brekove. Kako kaže maca s brekovima? Ovo je dobila lopticu u sladoledu. Košarkaška loptica. Tako. Sad prebacimo. Tamo prebacimo. Šta radite to? Ajde na tobogan. Tobogan. Vidite kako sam ja velika i znam sama da se penjem. Sjeka tu stoji kod mene. Da me pazi. Sama. Bravo! Opet, znači opet, stalno obožava tobogan, najviše na svijetu. Nađa će da se ljulja. Nađa ne može ni da stane u ljuljašku. Ajde sad, ljuljaj se, vidi se kad ti uzela ljuljašku. Sad će ona se ljulja. Evo! Čekaj, beži. Znala sam, zaglavila se. Ovo je ozbiljna situacija. Zašto? Da, podelite. Kupio sam njoj Nesti, a vama dvije Coca-Cola. Hvala. Pa nema, zašto si nam kupio to? Hvala ti puno. Hvala. Evo neki baš fin dečak nam je kupio sokove. Hvala mu puno, videli ste ga malo pre. Vidi. Još jednom! Ajde, držite se! Opet drugi outfit. U svakom slučaju, ovo je samo da kažemo ćao. Videli ste malo šta radimo,
letnjih dana. Da. Osim što izlazimo s društvom uveče, ovako malo preko dana šta radimo. I to je to. Ako vam se svidilo, obavezno lajkujte, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao! Bye!